Do slobodno. To ne može svako, mora da se zna šta se radi. To je sad skinuto, je li tako? Da, da, to je ispred vas je sve skinuto, da. Ovo što je tamno bilo, to ste skinuli? Da, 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 to je u stvari tamo. Sad je ovako. To je ispred vas, to je... I treba da se sipa nova podloga. Da, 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 opet stoga nema. Dobro. Dobro, dobro. Dobra vest. Dobra vest. Dobar dan, gospodine, srećan rad. Kako ide, teško? Pa i nije tako strašno. Malo dosadna rabota, nije mnogo teška, ali dosadna. Moro tako. Dok se skine taj sloj. Tako je. E, Novak. Novače Đoković. Evo, gledajte. Dobra vest. Dobra vest.